Znaš ono, posle mjesec dana njoj frizura sve bolje i bolje. Pa ne, ovo su sad lajci. Da želiš ja kad te ošišam, brate, vidi, 4 mjeseca da ostaješ kosu, tebi će frizura da bude i žbun će da ti izgleda ekstra. No, znaš, zato što ne pravim stepenice, one ružne, brate, znaš, posle 5 dana da ono, ti izađe pa kako to, te ošišo, brate, nego imaš formu, brate, forma je ideala. Ne, bez forme nema, ne. Znaš što se meni dešava sa strane, zašto ja opalim na kec, poraste mi kosa i onda sam u problemu veliku. Ju, ovo je bilo... Skloni leđa od Žeke. Ne, ovo je bilo, ovo je bilo SNS, ali S and S, razumeš, dupe i dupe. Ja, vidite, oko moje frizure šta se dešava, to jest dješava. Prelepi Vuk Đuričić, Maja, žena koja je radila za Muriju ceo život. To je ta žena koja radi za Rija Valona. Za Bio. Ja, vidite kakav je život Vuka Đoričića.